Dobrodošli svi u face to face trke, ali parkour. Ekipa nikad jača, na okupu je tu, znači Krskadin, Impadin i još neka bratina sa nama. Vi ostavite like, znači ostavite like, ostavite subscribe, braćo moja, a zašto mi imamo biciklo? Halo. Gas, gas. Evo ne znam, boga mi, znači da ste dano, vjerovatno. Eto, nemamo više. Evo ga, bravo, bravo. I jao, halo, e, ja vas zamolio da me ne udarate, hvala. Ljudi, nema udaranja, nema bombi. Čujete? Kakvi bombi? Kad su bile bombe na face-to-face-u, Demi, molim te to. Ništa mi nemoj pričat, ja za svaki slučaj kažem. Oj, trke, oj, svega, halo! Dobra, dobra, jel da je pravu, dobra? Beži, čuput, jel se ovo ti bio? Jel se ovo ti bio? Ma, udario me mečet, gurno me, halo, gurno me. Marš, majmune, jedni smotani, marš. Džembola, jao, vi džembati, jao, jao, sekunde ste odlučivali, jao. Dobro, dobro. Ja, to, Impe, to, joj, kuce, sad će se u vas, ovaj, sad će se u vas zapucat, ništa se ne skirajte. Kud ti nisi bilo? Čekaj, halo, ljudi, tišina, majmuni jedni, halo, niste u lajkova, ali video, koliko ćemo lajkova? Ljudi, sam lajkova. Krsko malo prekid, ali ne vezi, po običaju, uvijek, kod njeg nešto. Koliko? 13, može i 15, 16, 17. Vidi, gdje nemoj ketchup to. Jo, dobro, dobro mi ide, dobro mi ide. Ja nisam, vrate, ne znam za tebe. Gdje ste vi? Halo, jo, jeste vi i za ostali, braću, ne znam, pa Ronex spao, znači neka ova bratna što je tu sa nama igra. Ja mislim Ronex ovo. Idemo, gledaj sve kad dobijem rampu, pa sve kad raskrinim udar. To, brate moj, bravo Ronex, pa Ronex zna se ko je najjači, brat. Pa tako je, halo. Kako tako brzo ideš? Impe! Šta si uradio to, Impe? Konju, jedan konj. A šta si uradio? Šta si uradio, daj mi reci? Halo, gotov sam. Idem da ih porušim sada, daj da ih... Nemoj molim te. Halo, odabi da... Ne bože. Jo, Krško, vidio sam te šta si tio, gotov si. Samo rampu da dobijem, brate, i gotovo je. Jeste realno, sad moramo što je. Hoćemo, brate, e, evo ti i ja se udružimo i to je to. Momci, nema toga. Šta nema toga? Ko tebe pita? Sad udruživanje. Bože ti pomoz, ne treba. Šut, Impe! Slučaj, drži ga s te strane, jacovi. Nema on kut. Držim ga, idemo. Ajmo, pun gas. Ma ljudi, šta pričate? Ništa s ti ne skiraj. Šta imaš, koji vozlo? Gledaj sad rampu dobije. Ovo, bicikl. Jel, lažiš. Joj! Aha, pozdrav, dobro je, bilo je blizu, realno. E, sad šone, sad šone. Ajmo, e, sad je gotovo. I, da možda malo sačkamo. Pa polako, lagano sam. Ajde, uspori materiju. Ne žurimo mi. Ljudi, slušaj. Da vidite šta radi teroristi, hoći da me teroristi. Nećemo mi žurit, ne potrebi. Ko te bolo da hoće da... Halo, šta je tebi? Sad ćeš da ovo laganje još dodatno da prođeš ovaj... Jo. Ode, Ronex. Malo Ronex, pip. Pa ti s mene zeznu, baš ti hvala na tome. Ti s njeg bacio direkt na mene, okrenu mene. Znači nisam Ronexa ni vidio, odlopimo ti slavno, eto još to blizbiješ. Ja sam gotov. Gledaj sad kamion, da ima. Drž ga, ja uz desno. Vidi ovo, ljeba ti boga preživ. Šut, dobro je. Joj, koji ti sreći imaš, ja ne vjerujem, brat. Jesi vidio šta mi se desilo? Vidjet ćeš ti. Halo, ništa s ti ne skiraj. U zraku ćeš ti da napraviš. Nemoj, Ronex. Impe. Vidi, ja ne mogu da verujem. Srušim. Impe. Ovo ti slučajno bilo. Krško. Boraz, izvini, molim te. Znaš šta je uradio? Na kraju je namoto ovamo da mene udari. Jesi to pao, Krško? Pa srušio me ovaj konj. Ma to, Ronexe, legendo, kralju. Ma to, bravo, Rolex. Rolex. Znači, nije Ronex, Rolex. Nije Ronex, Rolex, tako je. Idemo dalje, bit će tajni kod toko ovog videa, ne znamo koji, ali bit će. Čućemo, pričat ćemo. Pričat se ovdje. Ok, dobro, idemo dalje. Au. Što ne vozi. Eto me, sad ćete vidjet. Nemoj. Bježi, koji si ti? Joj, Krško, ali imaš sreće. Uskucalo mi se srce. Sio, Impe, kako sam ja pobjegao od tebe? Jesi. Halo! Pa, ko je bio onaj desno skroz? Joj, Šone, sad ga, Šone. Sad ga, Šone. Koga? Krska. Sad ću sam da dođu. Čekaj, malo Ronexa, e. Bojim se, znaš što se ja bojim? Da se ja negdje ne zeznem, znači ovdje imaju neke prepreke. Razumiješ, ono, mislim, jeste ono face to face. Ronex propade, brat.
Nije dobro. Pa nije to dobro, ljudi, samo ću vam to reći. Šone, sad ga nadim. Šone, pa ti ne znaš samo, da vozi. Samo, samo ko ne zna da vozi, brate? Pa ja sam ja prvi, izvin, molim. Pa nisi još. Kako nisam još? Daj malo pogledaj. Ja nisi. Čim ću ga bolan udart, jes normalan, ja s motorom. Halo, pa s motorom, eto čućeš i ti vidćeš. Pa kako ću ja onda njega udart? Ne znam, nemoj sam mene udart. Impe, Impe bolan. Impe, pa ti si gotov Impe. Pa ti si, pa Krško, Krško. Jesi li? Udarim se, jesam. Dobro, ljual si izvlačiš s ovih mi. A svaki put namota na mene, ste vidjeli ovo ljudi moji? A ovamo, pa, halo, ja tebe izbjegam, pa ja sam bio prvi malo prije Impe, kad me nisi udario, ne konta? Stvarno čemu potrebno? Slučajno, sam mislio sam stvarno da je Krško. Budi li sljedeći put, slučaj, budi li sljedeći put da me udariš, znači ja, brate, odo. Pa nisam, pa kako sam te onda izbjegao? Kad si me izbjegao? Roni, Roni, ba, nemoj, Roni, Roni, Roni! Ne, on vidjet će Roni za ovo. Jel te udari, like it? To, Roni. Čuj. Jo, jo, bjež, bjež. Pa Impe, ti zmotan, pa ti zmotan, Impe, bola, halo, da sam ga gađao, pa mislim da sam išao na njeg, pa i da razumiješ, nego buraz, pa jesi ti lud, pao i te udario, znaš gdje udario, onu pijacu na kraju tu, što, znači ja ne vjerujem, ja na tezgicu onu se, znači nasadio, dobro, ne, vezi, ja volim da si nasadio na tezgice, dobro, ba, Krško, dobro te s tim, halo, halo, jao, jao, vozi, vozi, brže, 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 bola, hoće li se ovaj Opelčić ubrzat? Ovo Astrica neka, Opel Astrica, ona stava. Jo, ljudi, koliko ste vi... Korsica, nije Astrica, jao. Jao, Korsica, Korsica. E, sad je, znači, sad ćeš da vidiš šta je, Krško. Koga sam tu udario? Mene si udario, za ovo ćeš da vidiš. Sad ga, Šone. Sad ga ili nikad ga? Jao, ograda ga spasla, prijatelju. Šta ste dobili? Ma, ovaj insurgent. Bolje da ne znaš. Armorirano ono vozilo. Integer. Tako nešto, ja. Impe, ja idem skroz desno, bjež lijevo. Mislim, bjež i ti svoje desno. Impe, šta ga štediš, ili igramo zajedno ili ne zajedno, svaku za sebe. Kobolan, pa Impe i ja smo se udružili na početku. Ali do duši... Zato što si protiv nas, Krško. Jes ti protiv nas, brat. To će trajati dok Impe ne dobije rampu. Šta dok ne dobije rampu? Je, dobro se to, vidiš, dva puta je namoto na mene, onako, možda biš sa rampom šta bi uradio. Jel te udario? Jesam te, Krško, a? Jesi mislio, a? Nije te vajco, nijem Opelčićem oborio. Nisam ga oborio, ali on tio mene da obori, ja ga izbjegu. Jao, to, Krško, to, Krško, ne jeste ovo zaborav nikad, brad. Šta je bilo? Pa vidio sam šta si ti htio. Šta je bilo? Ma, htio ovamo da namota sreća, pa je bio na onim resama. Joj, hvala ti, Impe, ovo nikad zaborav ne. Jao, vidi, brate, onih sam spod. Joj, hvala ti. Joj, ali vozim. I Krško te, ali poštedi. Pa nije me htio poštediti. Nije te, ja sam Ronexa, brata, ganjam. Jesi, pa jesi, pa si odletio u zrak, pa mene nis mogo ni stići. E, Impe, rec mi koji si, koji si Impe? Šta koji si? Koji si, bolo? Poslednji. Pa, četvrti znači. Joj, nemoj ba, Impe. Vidi ovo, te dosta, ajde, idi tamo. Te dosta te. Eto mene, eto mene. Kad mi zajeba vozila. Halo! Na, na, jes jako ovo, čovječe. Opa! Daj, preživi, Bože. Bože, dobro je. Ne, ne, ne. Dobro je, pozdrav, pozdrav. Vidimo se, šut, sekundice, mislim sekundice su bile u pitanju. Lagano, masterski, džeskar. Nemoj, nemoj. Jo, ali imaš sreće, brate. Eto, što se ne ide sve. Ljudi, nemojte mene, molim vas, ljudi. Čuka što sad prije. Ljudi, nemojte, molim vas. Ej, brate. Udarajte se vi. Halo. Ode, brate, Ronex pametan. Ne sviđam se ovo, ljudi. Vid materi, poštirši me, ja pade sad. Bogat si ga pokrenje, poštirši, a ne seri da spao. Nisam, dobro je, dobro je, dobro je, šut. Odemo, bojica. Nise, valjda. Kako, bolan, šta ste uradili? Ako me sad ovaj Ronek zezni, pa buraz. Pa buraz, a hoć. Imam neki loš feeling. Hoće, hoće, garant. Lažiš. Ne znam, čućemo. Nemoj zajbavati. Čućeš, čućeš. Dobar je Rona. Joj, a prije bi vi... Joj, nemoj me sprodati. Joj Rona, joj Rolexa šta uradi? Joj Rolexa, ban mu idi. Joj ljudi moji braćo, moj lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce. Halo, ja ne mogu da je vjerujem. A, ovo burad. Ronex, brat Ronex. Eto, brat Ronex, men se čini da i tebe obori, ili?
Nije, nije bio, mene je već oborio. Jao, brate, šta je lik uradio, ja ne vjerujem. Impe, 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 epaaa! Ko je to pao? Majmune, jedan. Jel te to oborio, majke? Brzi! Šta je, bilo? Jesam, ja, jest, ja tako je. Ljudi, ja idem, znači, slušajte, nemojte mene, molim vas. Ako i kako može. Ne, ne, ej, epik, ja što ono nisam, boga mi te ni vidim. Znaš kako je to tvoje ne-ne djelovalo? Bukvalno si namoto, direktno. Ne, ali ne mislio sam te izbjegnem ti tamo. Krško, molim te, brate, molim te, buraz. Ma neću, ba, eto, pomogu. Jao, brate, jesi mi pomogu. Jao, buraz, jao, buraz, šta je liku radio? Jel to bolje? Jo, pa jest, udario me, ali ispravio sam se nekako. Pa krsko, konj jedan vracio. Ljudi, ja sam već ovamo došao, a Ronek sad planira da me udari. Čujete li vi mene? Ne čujete vi mene, ne bendate me ni 5%, džaba ja... Ali ti si dobro krsko trebao se ga obori da se vrati, da budemo sad ti ja zadnjim s njim, tako dalje i tako dalje. Molim! A vidiš ti, krsko, jel ti vidiš koju taktiku on hoće? Pa čujem. Buraz, udružuje se, ja, ja, pa na kraju on kad pobjedi, znači on je pobjedio, logično, a nas... Uđeš i Kurta, sasaš, joj, nemoj Ronex, beži Ronex, mrš. Teo je. Impe. I majmun je, ja. Morao sam ti udar, pa brat, udario sam 5 puta, ja te nijednom ne udar. Ne može to tako, ja vozim. Ja vozim, dobro mi ide, ali bojim se ljudi da mi posle ovo neće dobro ići. Ne, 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 ne. Jao, bože, udar će me rampa, jao, dobro. Jao, ketchup, gotov sam. Jao, šut. Sporo ovo. Gotov sam, di je, levo. Dobro je, dobro je, ono je Ronex bio, ljudi, ovaj posljednji. Jao, sam da nije biciklo. Jao, dobro je. Šta je ovo, ba vidi kako me okrenu. Ma super te okrenuo, čut. Ljudi, ja vam preporučujem da mene izbjegajte u širokom luku, ako ikako moguće, čućete. A, imaš kamion. Jao, imao nešto. Sad Ronexa, sad Ronexa. Nemamo sad pasa, opa! Halo, ljudi ne... Ljudi ne, ja sam ovamo, padam. Vidi, preživi! Nisu već čovjeka srušio, mater. Ne, moguće, preživio, brat. Nemoj, maš. Jesu ti, Krško? Šone, sad ga, molim te, Šone. Eto ga, eto ga, brat. Eto ga! A njega... Nisam, bola, nisam, majmune! Što mi je deo? Je, pa buraz, udario sam ga, ali nije po... Slušaj, to recimo, ali impe na tvojoj sam strani, sivo kako sam gledao da uzim udar. Buraz. Jel ti to priča sad, jel? Majmune, jedan, ti ste osim... Pa brate, 5 puta sam udario, ja te 2 puta udario, drugi put. Ja, ne mogu vjerovat. Kako 10 puta, bol, nismo se mi mojiš ti 10 puta. Jo, 10 puta sad, evo. Ja vas zamolio. Halo. Sad će ti da vidiš, onadne, brate moj. Impe! Halo! Buraz, nemoj to radit, molim. Aha. Impe. Zamolio bi te. Impe, Impe, plakaću, Impe, nemoj, Impe. Lažeš, lažeš, jel te to hoće da udari? Nisam to borio, nisam to borio. Jao, bože, ovom se ne sviđa. Jao, ljudi. Jao, ne, sad će meni Ronex dobro. Jao, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Halo! Sad gaš, krsko! Gotovo, gotovo, pred kraj me borio. Rod borio te, Rolex! Krsko! Ja s limuzinom, brate, idem. Sad ga, krsko! Ne, bože, ne, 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 ne! Pašč, pade, pade, gotovo, gotovo! To, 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 to. Majmune, jedan majmunski sretnik. To, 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 ljudi moji, ljudi moji, ko je master, ko je profesionalac? Idemo dalje, do teme dalje, hvala lijepo, doviđenja, ja sam završio. Ne, ne mogu da verujem, stvarno, ovo nema. Jao, kako sam izbjegao ono, ljudi, cik, cak. Lajkujte video, lajkujte video, braću. Ti si mi udario konju jedan sada. Oho, Impe, šta, ali ti si Impe najgori ovdje. Bura, slušaj. Ti si Impe. Kako sam te udario? Ne opet. Halo, Krško, ja se slažem da je Impe najgori ovdje. Čuješ ti mene? Čujem te, ne znam šta da ti kažem. Pa reći nešto. Pa tako, tako. Ljudi moji, kako ga nisam. Ti je skosko hriv, kako spao tam sve gađe? Pobori me čovjek sa rampom. Neki, pa čovjek zna. Zna. Čovjek zna. Ronex, brat, pozdrav za vrata Ronexa. Ovog Rolexa, ja tako je. A skriveni kod je... Limuzina. Limuzina, tako je, tako je. A, u Krško, jesi to ti? Jesi, oj, pa ti posljednji vol. Pa Krško. Pa kako to? Da vidim koji Impe. Da vidim koji Impe. Ajde, ketchup! Impe, jesi ti treći, jel? Pa pisalo mi ovamo, ja nisam skonto, evo sad sam kliknuo na tebe. Toliko dobro igraš. Halo! Pa što ga ne udari? Pa i ti s mene tako htio, ali nis mogu. Pa malo je falo. Pa jes malo falo, ali dobro, bože moj. Halo, stigni ga! Udari! Jo, ne seri! Jo! Jo! Impe! Ne, vidi, opa! Impe! Jel moguće ovo? Pa Krško ti ide na F dobi.
E, pa dobro, Krsko uvijek. A dobro, realno jes, brate, znači ono, uvijek je čovjek DNF. I ovaj, DNF... a i ovaj, prošlo, nema vezi, dobro. Ne, ne, svaka čast ovom burazeru, ovaj, nažalost, Krsko nam DNF dobija, vidite i sami, ono, u stilu, neka, neka, u zraku. Kad se udružite tako, pa... Halo, pa svakako dobio DNF, bez ljudi, bez ljudi. Slušaj, jesmo se udružili, ja sam njega na svakom momentu yes, htio yes. da udarim. Eto, nek si priznu, Krsko, da znaš, sljedeću trk se ti i ja dogovaramo. Uglavnom, ljudi, posjetite Impadnov kanal Krskadnov, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.